kompanija moje počinje stvarno jako prijatno da me iznenađuje u poslednje vreme. Ne samo sa satovima, ne samo sa nekim hubovima koje sam dobio od njih i nekim brzim punjačima i tako dalje. To sve sledi u jednom odvojenom videu, već i sa njihovim audio programom. Soulful 2, to su one male bubice, su bile možda prve slušalice koje sam ja testirao od njih i bile su fantastične. Ja sam se jako prijatno iznenadio kakve su to slušalice. Slušalice koje su me potpuno oduvale kada je kompanija moja u pitanju su moje Timbre 1. To je ovaj model koji držim trenutno u ruci. Taj model je moja supruga konfiskovala i rekla ove slušalice su jako dobre, ja ću da ih uzmem za sebe, tako da morao sam da pozajmim od svoje supruge da bih snimio ovu recenziju. Ali danas ćemo se baviti novim modelom, a to je moje Timbre 2. Ove ne možeš da dobiješ, draga, žao mi je, ali vi možete da dobijete jednu prilično cool recenziju. Hajde da počnemo od fizičkih karakteristika. Suštinski ne postoje neke specijalno velike razlike u odnosu na Model 1, osim nekih manjih detalja kada su u pitanju pozicija mikrofona i zvučnika kojima su opremljene ove slušalice. Ono što je poenta je, ove slušalice, kao i naravno Model 1, posjeduju Active Noise Cancellation. Fora kod Active Noise Cancellationa je, oni imaju mikrofone svuda po sebi koji kupe spoljnu buku i bukvalno puste u kontrafazi, znači ako ovako ide zvuk koje su dobile, one puste u kontrafazi zvuk, anuliraju to, sve pet, vi ne čujete komšiju kako burgija, a čujete ono što volite da slušate u slušalicama. Super cool fora i stvarno jako lepo radi. Ono što su unapredili u odnosu na Model 1 je broj i kvalitet mikrofona koje su stavili na headset, sada ih ima 4 i kažu da su, moram da pročitam samo zato što je jako smešno to što su napisali, rekli su da su 4 mikrofona superiorne tehnologije, šta god to značilo, rade stvarno cool, Active Noise Cancellation radi jako dobro, sve pohvale. Prva stvar koju sam zapazio kada sam uzeo, to jest dobio od Computerlanda moje Timbre 2, je da one dolaze u pakovanju koje je malo siromašnije nego prošle godine, to jest prošlogodišnji model, i moram da priznam da sam ispravo bio jako razočaran, kao ne, ona kutija je bila tako cool, imala je neki ceo fazon i tako dalje, ali sam se jako prijatno iznenadio kada sam shvatio da moje Timbre 2 dođu sa hard case-om, tako da ove slušalice, ako želite da ih prenosite negde, bit ćete bezbedni i sigurni da se neće negde skršiti, polomiti i tako dalje. Ovo super cool torbica u vaš ranac, možete putujete gde god hoćete. Hard case je, tako da teško da može nešto tek tako da im se desi. Unutra imate mesta, naravno stavite headset, a ovu pregradicu ovde su rezervisali da držite USB-C kabel kojim se ujedno i pune i 3,5 mm audio kabel koji ide u slušalice do recimo vašeg računara ili telefona ako i dalje posjeduje 3,5 mm audio jack. Sve je to cool, ali ako zvuk ne valja, džabe posao, na svu sreću to nije slučaj. Timbre 1 je imao stvarno fantastičan zvuk, ja sam bio jako prijatno iznenađen i meni se jako svidelo kako to zvuči. Ja sviram bubnjeve 24 godine ove godine i nekako sam napravio čudan muzički ukus i čudan ukus kada je zvuk u pitanju, prilično sam izbirljiv. Generalno ja volim da ekvilizacija na slušalicama, headsetovima i tako dalje bude prilično ravna ili što je ravnije moguće. Moje Timbre i 1 i 2 nemaju to, oni imaju malo prominentniji bas, malo prominentnije visoke, a srednji kao da su malo dole, tako da taj eku izgleda ovako kao smiley čuveni što oni kažu i metalci to vole, to je prilično gotivno kada ste metalac, volite da čujete takav neki eku, to je slučaj sa 1 i sa 2. Čini mi se da je na Timbre dvojici još malo pojačan bas u odnosu na keca, možda sam subjektivan, možda mi je prosto zapala takva jedinka, ne znam. Poenta je 40 mm driveri, frekventni opseg od 20 Hz do 20.000 Hz, više nego dovoljno da čujete apsolutno sve što hoćete, zvuk 9,5 od 10. Pominjao sam i te neke silne mikrofone, naravno headset možete da koristite i u svrhu telefoniranja ili sastančenja ili tako neke stvari kada su mikrofoni u pitanju. Ove slušalice imaju upotrebljiv mikrofon, nije nešto što bih ja voleo da slušam svaki dan i da pričam na njih, ja da čekam da koristim ove slušalice za sastanke, ali su stvarno i više nego dovoljne da vas sagovornici čuju jasno i da sve bude ok. Bile su dovoljno glasne, niko se nije žalio da sam bio tih sa njima na glavi, tako da stvarno što se toga tiče sve ok. Ja uvek preporučujem, ako imate uslova, kupite odvojen mikrofon i kupite onu ruku, to će da vam napravi otprilike ovaj setup koji ja imam ovde, to vam je ruka, mikrofon i stvarno nećete imati nikakvih problema, ruku na srce, to košta pare. Čisto ću da napomenem, nije ništa promenjeno u odnosu na Model 1. Ove slušalice možete da rotirate školjku praktično kako god hoćete, tako da što se tiče tog momenta kako će da vam pašu na glavi, mislim da nećete imati nikakvih problema.
Rife, naravno, podesiv, možete da ga mrdate kako god hoćete, tako da čak i ja glavonja mogu da stavim ove slušalice i da nemam u principu nikakvih problema, sve je okej. Moram da priznam da je pasivna izolacija na ovim slušalicama takođe jako dobra, tako da buka koja dolazi od spolja, ako ne uključi taj active noise cancellation, radit će sasvim okej. Znam da izgledam smešno sa ono brownkasto, rozikastim slušalicama na glavi, ali bože moj, jako su lepe, jako mi se sviđaju kako izgledaju. Iako ruku na srce nije nešto specijalno promenjen dizajn u odnosu na prošlu godinu, takođe mi se jako sviđa što su zadržali ovaj foldable fazon, tako da ako ne želite da ih nosite u ovoj torbici koju dobijete uz njih, i dalje izuzimaju stvarno jako malo mesta u rancu, u torbi i tako dalje. Super cool, stvarno sve pohvale. Kada je active noise cancellation u pitanju, ono što su unapredili na dvojci u odnosu na Model 1 je da sada imaju nešto što se zove low latency mod. Ono što nećete čuti su oni zvukovi tipa motor od aviona ili ako komšija burgija, meni su prilično značile ove slušalice jer sam njih koristio dok sam editovao baš ovaj video, a komšija je baš tad rešio da će da renovira kupatilo, tako da je burgija radila jedno 10 dana, rokanja je bilo onako jakog, meni je bilo super, ja stavim ove slušalice, upalim active noise cancellation, nisam imao nikakvih problema i uspeo sam da izeditujem video na njima isto bez ikakvih problema, zahvaljujući nečemu što oni nazivaju sada low latency mod. To u suštini kao osigurava da uređaj sa kog dolazi zvuk i ove slušalice budu u sinku i nećete imati taj glupavi offset koje svake Bluetooth slušalice imaju, koje sam ja koristio do sada, da ima taj mali lag gde ono vidite da neko nešto izgovorio na ekranu i onda ga tek čujete tih, ne znam, 200-300 milisekundi koje meni izluđuju. Na ovim slušalicama ruku na srce stvarno nisam imao tih problema. Ne bi ih i dalje koristio za gaming, i dalje bi ih furao za neki, možda neki casual gaming, single player, neke igre i tako dalje, tu bi možda mogli da rade, ali za neki multiplayer ili neki competitive, nikako, to prosto, ili 2.4 GB dongle, ili kabel, ništa drugo. Timbre 2 je opremljena sa baterijom od 500 mAh. To je sasvim ok baterija, moje navodi da one bez active noise cancellationa traju 55 sati, to je do 55 sati. Pre nego što morate da ih napunite, a kada uključite active noise cancellation, one traju negdje oko 32 sata. Ja ove slušalice nisam nosio u kontinuitetu 55 sati na glavi, da bih mogu da vam kažem, nosio sam ih u kontinuitetu, ne znam, nekoliko dana za redom i to je otprilike bilo jedno 25-30 sati pre nego što sam ih prvi put stavio na punjenje, ali ja sam sve vreme ove slušalice koristio sa active noise cancellationom i moram da priznam da mi je stvarno bilo više nego udobno, više nego cool. Moja zamerka je, ali to je zamerka na apsolutno sve headsetove koji imaju jastučiće od ove, da kažem, veštačke kože, proteinske kože, eko kože, kogod, kako to god zove. Meni se zagreje mi se uvo, upali mi se, ja hoću da poludim, to me jako nervira kod ovakvih slušalica, to me nerviralo i kod modela 1, to me nervira i kod Logitech Pro X koji imam, pa sam zamenio na njima jastučići i tako dalje. Meni to smeta, meni bude vruće. Bez obzira na sve to, sami jastučići su jako debeli, udobni, stvarno sve cool, nisam imao nikakav problem. Takođe, Rife je podebljen ovde ovim sunđerom i ima istu tu eku kožu ovde gore, tako da mi nisu smetale ni na glavuđi. Stvarno, bilo je sve okej. Generalno, Timbre 1 ili Timbre 2, Timbre 2 ima neke gotivnije funkcionalnosti, ali suštinski isti headset, što kažu generacijski update, 10 do 15%, bilo da se odlučite za jedan ili za drugi model, mislim da nećete pogrešiti. To bi bilo to kad su u pitanju moje Timbre 2. Hvala vam što ste gledali ovaj video i hvala vam što ste se družili sa mnom. Obavezno spičite u komentar kako se vama čine ove slušalice, ja mislim da su stvarno jako cool, mislim da se moje kreću u jednom jako dobrom pravcu. Generalno, probavao sam svakakve nekakve njihove stvari, satove, ove bežične slušalice, bubice, ove headsetove njihove, imam neke hubove koje sad koristim, njihove, imam i neki super cool punjač, svašta nešto sam iskoristio njihovih proizvoda, moram da priznam da idu u nekom jako lepom pravcu koji se meni stvarno jako sviđa. Nadam se da se i vama sviđa ovaj video, tako da bacite jedan like, subscribeujte se ako već niste, hvala vam što ste se družili sa mnom, a do neke sledeće prilike, ja vas pozdravim.